Ćao svima, ja sam Tamara i od danas ja preuzimam milični kanal. Tamara, šta to radiš? Ups. Ništa, evo, najavila sam te. Zdravo svima, ja sam Milica i kao što možete vidjeti u naslovu, danas snimam kako započeti svoj YouTube kanal. Prvi razlog zašto snimam ovaj video jeste zato što je mnogo vas postavljalo pitanje na ovu temu. A drugi razlog je zato što mislim da će ovaj video biti koristan za sve vas koji želite da započete YouTube kanal i da vam dam podršku. Pre nego što počnete da snimate na YouTube-u, prvo postavite sebi pitanje zašto želite da snimate. Svako ima svoj razlog, naprimjer neko želi da da ideju drugima, neko želi da inspiriše svojim idejima nekoga, neko želi da pomogne nekome kako da se našminka, obuče, koje proizvode da koristi. Neko želi, naprimjer, da snima zbog popularnosti da bi postao popularniji. Neko želi da dobija besplatnu stvar za reklamiranje, a neko želi da zarađuje. I kada nešto želite i znate zašto želite, onda dobijate sigurnost u sebe da počnete, a i da nastavite to da radite. I to vam u stvari rešava ono pitanje šta ako mi se društvo podsmeva, šta ako me neko zeza, šta ako dobijem negativne komentare. Ja lično nisam razmišljala na početku šta će društvo mi kaže ili slično. Bila sam sreća što mogu da imam svoj kanal jer sam to želela jako dugo. I videli se verovatno u Q&A-u kako sam od malena volela da se snimam. To je i tada sam imala 6 godina, tada sam bila mađioničarska devojka. Tako da, eto, još od malena volim da se snimam. Mnogi imaju strah da li će biti videi uspješni ili ne. Nemojte odmah na početku da se obeshrabrujete, jer opet vremenom će, verovatno, ako imate dobre ideje, ako se trudite, postati, da kažemo, gledan taj kanal ili video, sve jedno. Uglavnom, bitno je da date svoj maksimum i vreme će učiniti svoje. Moja prva dva videa na YouTube-u ću vam ostaviti ili u opisu ili ovde negde. Dakle, prvi video koji sam postavila na YouTube jeste kada sam imala 8 godina i pevala sam jedan cover, to je od ZAZ.ŽV i on je na kanalu mog tate. Drugi video sam snimila pre 2 godine i on je kako napraviti narukvicu od silikonskih gumica, on se nalazi na kanalu moje mame. Oba videa imaju mnogo više pregleda nego bilo koji video na ovom kanalu. Naprimjer, on je sa narukvicama ima preko 400.000, ali ja se nadam da će i neki video na ovom kanalu biti tako puno gledan. Mnogi me pitaju gdje pronalazim ideje za snimanje. Ja uglavnom snimam šta mene zanima. Nađem nekad na internetu, nekad mi drugarice nešto predlože. Onda nekad i vi pošaljete nešto zanimljivo pa ja napravim. A sada ću vam ispričati nekoliko jednostavnih i korisnih saveta kada počinjete. Za početak snimite neke jednostavne videe, napravite plan kako će vaš video izgledati. Naprimjer, ja bih vam predložila za početak, naprimjer, 10 ili 20 ili koliko god činjenica o vama, možda neki challenge. Nemojte, naprimjer, snimati, ne znam, lookbook, zato što je to komplikovano snimati, posebno ako sami snimate, a ako želite tako nešto snimate, onda potražite nečiju pomoć. Zatim posvetite puno vremena editovanju da bi video ispao lepše i kvalitetnije. Ja editujem preko Sony Vegasa Pro 13 i mnogi me pitaju gdje sam ga skinula. Skinula sam ga besplatno preko torrenta. Sve sličice koje vidite u mom videu, to sve obrađujem preko PicMonkey, samo ukucajte preko interneta i jako jednostavan za korištenje. Ukucajte u Google PicMonkey. Zatim Edit,
Zaberite sliku iz vašeg foldera i možete uređivati kako želite. Ja ću ovu sliku da kropujem, izabraću veličinu 16x9 zbog videa. I kliknut ću na save. Kad objavljate video, objavite ga na što više društvenih mreža da bi videlo što više ljudi, na primjer na Twitteru, Instagramu, Facebooku, Google Plusu i tako dalje. Kada objavljujete video, obavezno stavite tagove da bi neko ko traži video na vašu temu mogao da dospe do vašeg videa. Opreme za snimanje koristim Canon 70D, ali to je zbog toga što moja mama već godinama snima, ima svoj YouTube kanal za kuvanje i ona je tako godinama poboljšavala opremu za snimanje. Ja mislim da svi počinju sa tako jednostavnijom opremom, ali ako volite da snimate to toliko, onda ćete da ulažete u bolju opremu. Ja mislim da je za početak najbitnije da sadržaj vašeg videa bude kvalitetan i zanimljiv. Za video je bitna slika i svetlost. Ja vam preporučam da snimate danju i da kameru stavite ispred prozora. A i bitan je također i zvuk. Potrudite se da okolo ne bude previše buke. Hvala što ste gledali ovaj video, nadam se da sam vam pomogla i ako jesam, lajkujte ga, prokomentarišite ga ili ga šerujte, pa se vidimo sledeće nedelje. Ćao! I pozdrav za sve vas koji ste mi postavljali pitanja na Facebooku na ovu temu. A ovo su moji predlozi.